Zdravo ljudi, dobrodošli u novi klip na mome kanalu. Danas ćemo malo igrati Clash Royale. Hajdemo, ja sam Vasilij Stanković, ako znate. Hajmo da otvorimo ove čestove. U arenu 7 sam, ovo je moj trenutni dek koji koristi. Znači, ovaj dek je tako moćan, nećete mi verovati. Idemo odmah da ga isprobamo, a možda i madnemo i sreći dobijemo nekakvu legendarnu chest ili super magical koju do sad nikad nisam imao. Ovo je loše. Znači, momak ima peku. Na peku već mogu znaš što će da to što imam tačne 2 karte. Čekamo. Ne ima bombera. Fuck. Moramo ipak da istavimo. Ne! Ovo nije moguće, ljudi. Kako je ovo moguće? Ne, ovoga igrača smo već izgubili. Predajem se. Ovo nije moguće. Kakva je ovo kombinacija? Daj mi minion horda, nema minion horde. Snaje, izgubili smo. Ovo sad nije bilo moguće da se odbrani, ste vidjeli? Ne, opet. Evo ti princ. Mirror. Ovog smo igrača dobro zneznuli. Ne. Da, to ćemo da mu stavimo u našu mini peku. Nema veze što će da umre skeleton army, mene je bitno da preživi mini. Dobro, rage! Jeste! Jeste igrice! Ovo ljudi nije opet što je, ovo je bilo hacks. Dark Prince Ni Dark Prince ne može protiv ove skeleton armije ništa. I još Freaks! Jeste, nemoj! Što je ovo, ljudi? Ja se izludim, šta je ovo? To, preživjeli smo. Jej. Haha. Gdje je 1-0 za nas? Zamislite da ga dobijem. A nećemo. Majka, što je ovo? Ćete mi objasniti vi, ljudi? Koji su ovo dekovi danas? Ja s ovim dekom imao preko 2100 trofeja, ljudi. Nice killer, dobijaš legendarni chest, bravo. Se igrice sprodaju danas sa mnom. Imamo 3000 i nešto zlata, čekam da izađe, da mi u shop bude nova karta. Za tornado. The tornado. Mogu da upgradem, ali neću, čekamo tornada. Ljudi, šta je ovo, ja se pitam? Kakvi su ovo dekovi? Kad snimam, ne mogu da uradim ništa. Ja sam kao mrtav kad snimam. Evo mu se ovo. I ovo. ! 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
Dobro, Mini je uspio da udane 2 puta. Ej, ne, noni. Oho, ova se igrica sprda sa mnom. Ako možete da čujete, ne znaju crkvena zvona u pozadini. Ako se sad odbrani, ja ne znam. Znao sam. Jeps. Ne! 70! Oh no. To, skrenuli su im pažnju. O, ne stavio za... Ja. Mini, aj se na tebe, druže. Ajde, uspjet ćeš ti to. Ne, sad će se brani pola sata. Ne možeš da dobiješ, druže, ne možeš. A možda i možeš. A ne može, ne može. Sad, boga mi, ako se sad opet odbrani, stavlja njega. Kakve se ovo cušci. Gubiš! Konačno pobeda. Golden chest. Mislio sam da je super magical, ali je bio golden. I sa tim bih rekao, to je bilo to s ovim klipom, nadam se da su uživali a mi se čujemo, moment, tako, a mi se čujemo sutra. Ćao!